After Storm Ride, jel da? A? Da. Idemo vidjeti kaj bu povedalo. Rolling the dice. Rolling Daga. Miško, Suldo, ja. Ko preživi pričat će se današnja vožnja zove, jel da? Kiša je rokala cijelu noć. A bomo vidjeli kaj bu to sad bilo. Idemo na Hoffmana. Ko preživi pričat će, kako smo rekli, jel? Hop, Miško. Hop. Dobra. Hop. Dobar. Hop. Kako su se kanali ispravili, ali ide sve dobro. To se ja pitam. Hvala. Nema, to. Hvala. Ja sam odabrao točno onu liniju, Opa!
Ja sam onaj dan desnu liniju vozil, Opa. Ovo nije šala, ljudi moji. Opa. Oho. Ti si išao po lijevo, ja sam išao onaj dan po desnoj. Si skužil kak mi se na endu otkopčala? Da. Stari moj. Lijepo je sklisko. Opa! To je to! Stari moj! Ovo je masno. Ovo je dobro. Živo blato! Put od 2,5 na sat, da se ne zaserem.
Ajmo. Aka Izer, ne? Ko preživi pričat će. Bravo. Svaka čast. Ovo ide. Op. Oho. Isus ti kaj strmo je. Dobro je, sve sam prošao. Ali ovo tu je isto jebeno. Tu da, tak, ova nitra. Samo da. To, Miško. Čekaj, još bu šta je. Da, normalno da je hoću. Ajmo, Igi. To te ja pitam. Isus ti kaj je ovo strmo, bok te. A? Soldo više nikad ne budem rekao ne na Aka Izer kad predloži. Dečki, živi smo, dobro.